Hej, ja sam Miki i ovo morate da vidite. Hajde da učimo trikove. Novo, magija, svetleće bubice. Ovo je nešto potpuno fantastično. Svetleće bubice nestaju, pojavljuju se i prolaze kroz sve. Budi pravi mađioničar. A tu je i magični crvić. Da ne poverujete, on radi neverovatne stvari. Toliko je zabavan. Magija zaista postoji. Svetleće bubice, magični crvić i ostali trikovi. Teksiko.